Gospodine Božiću, evo u okviru Božićne škole sportova imate jednu aktivnost od strane radio kluba Pirot. Imate 10 polaznika, ajde recite nam vi detalje, koliko polaznika, koliko su deca uzrasta i šta radite sa njima? Pa je ovako, s obzirom da je ova zimska škola sportova krenula, da je u stvari to već tradicija posljednjih godina, našli smo za shodno da se i mi kao radio klub organizujemo i da eto, na neki način okupimo decu koja bi možda i pored nekih od ovih sportova bila zainteresovana za radiotehniku i za elektroniku. U suštini i naša želja je da svako dete koje upravo za ovo što sam rekao zainteresovano, da ga na neki način pomerimo od ovih kompjutera, da ga pomerimo bar za neko vreme i da ga zainteresujemo i za neki drugi vid komunikacija koji je svojstven nam radiomaterima. Tako da, ovom prilikom, eto da je mali izreklamiramo naš radioklub, uspeli smo da okupimo 9 polaznika. Uzrasta su od prvog razreda osnovne škole, imamo tu i decu 4. i 5. razreda, a najstariji polaznik je momak koji je u 3. razredu srednje škole. Šta se radi? Radi se, od prvog časa smo krenuli, imamo predavače Milana Radovanovića, Nikolu Denkovića, eto ja sam tu oko telegrafije. Trudimo se da časovi budu interesantni, da budu zanimljivi, da deci nije dosadno, da ih na neki način privučemo tom hobiju, jer u stvari to je pre svega veoma human hobi. Interesantan je i za mlađe i za starije, to je za mlađu i za stariju populaciju. Kažem, bavimo se elektronikom, bavimo se i tom radiotelegrafijom koja je već, da kažem, malo izumrla, na neki način se više ne koristi, ali i nama i dalje alternativa, nama i dalje to deo hobija. Ovom prilikom, eto, pozivam sve zainteresovane, znači kad kažem mlađu populaciju, tu mislim i na učenike, mislim uglavnom na decu, na školarce, da eto i posle ove završene škole, zimske škole, iskoriste priliku da dođu, da vide, ako ih interesuje, sigurno će ostati, a ako ne, bavit će se nekim svojim poslom. I kakve vaše iskustva, da li je ovo prvi put da u okviru zimske škole nešto organizujete ovog tipa? Ne, ovo je treći put. Ovo je treći put, prošle godine je bilo takođe 9. Od tih 9 polaznika imali smo kasnije jedan broj kandidata za radioamatere koji su dolazili kod nas na kurs. I to je upravo ono što sam htjela da vas pitam. Da li negde ostaje interesovanje mimo škole kada se završi, pa da onda dođu, ostanu u kontaktu sa vama i da se dalje interesuju za dodatno obučavanje mimo škole? Da, karakteristično je, kažem, za ovaj hobi da ko prvi put sedne, ko prvi put se zainteresuje da sedne, kažem, uz radio uređaj ili da osluša neke od ovih časova, tu najverovatnije više neće biti povratka unazad, da kažem ovako simbolično. Znači, idemo dalje. Sama tehnika, sama tehnologija nas tera da ne svakog dana, ali to svakog meseca se usavršavamo, pratimo te nove vidove komunikacija, tehnologije. Mi, kažem, više puta sam pomenuo, prvi smo u Srbiji koji koristimo, mi Radio Klub Pirot, koji koristimo takozvane sisteme za navigaciju. Radio uređaj poseduju te sisteme, imamo mape i eto, možda bi bilo još bolje da nekad posetite naš radio klub da vidite kako to funkcioniše tamo na licu mesta. Hoćemo i hvala što ste govorili. Hvala i vama.